E, pa stvarno ću pravi pandu. Daj palicu neko. Uzmi. Sad si kađu brecar. Puko mi upaljač, jebem. Prizivilo. Duša, pribucivo. Daj kad Murija najđe u Muriju. Brate, aj budite, pa nemojte smijati, brate, budite prošli. Ajde, ćeš nemaš, brate. Jo, kad svaki ih sad da donesu piće. Jo, ima, čekaj da vidi, ima piva ovdje. Pomiri se. Nije Murija. Nije Murija. A jes bilo, čekaj, napraviti neki klip da valja, brate, da okače na YouTube, na Facebook. Stade čovjek, gledaj! Slijepo propisi! O Bože, to je... Evo ga. Ali pomeri se gore. Gledaj koliko sam bitan! E, ajmo na magistralu. Samo sam mi to, daj 20 eura, spustim. Ja, hvala. Gledaj ovaj pio. Joj, ovo je luda kuća. Ne, nema šanse. Mir. Mrsi. Znam da ovo pred Petkeni sam cijel kombi. Ali onaj što izbaci brak žiga, ovaj ti to tako. Idem. U suštini potpisao sam dozvolu, šta ćeš ti saba ili? Imaš dozvolu. Ovo paža, molim te, možda me pustiš, imam dozvolu. Ne da mi pljuv. Evo, taksista. Gotovo, ne snima. Imao sreće, brate. Nisam stigao. Ajmo kući. Da vidim kakvi ste klipove snimili.